Ciljevi stručnog seminara o efikasnosti obrazovanja su bili da se kroz promovisanje novih trendova u obrazovanju unapredi nastava i nastavne metode. Takođe je bilo reči i o značaju menadžmenta i marketinga u obrazovanju, kao i o novim informatičkim metodama učenja. Seminar je organizovala Akademija Filipović, lider u neformalnom obrazovanju kako u Pomoravskom okrugu, tako i šire. Mi smo samo prošle dve godine imali preko 6000 nastavnika koji su prošli naše seminare, to je ciklus koji je završen, a sada smo za ovaj sledeći ciklus 2014. i 2016. godine akreditovali još 10 seminara. Ti seminari se danas i sutra predstavljaju direktorima škola. Ovde imamo nekde oko 100-150 direktor koji su došli, koji pristižu i koji će jednostavno da naše seminare realizuju u njihovim školama. Zašto su ovi ljudi ovde? Pa zato što su jednostavno prepoznali, znači, dobar rad Akademije Filipović i zadovoljni su našim radom, zadovoljni su predavačima. Ja imam preko 35 saradnika, to su doktori nauka sa raznih fakulteta širom Srbije, ljudi koji rade profesionalno svoj posao i koji prenose svoje znanje i svoje veštine, i samim tim trudimo se da jednostavno poboljšamo obrazovni sistem u Srbiji. Informatičko opismenjavanje učitelja i nastavnika je jako bitno, jer je to siguran put ka novim svetskim trendovima u obrazovanju, istakla je Sanja Spasić, diplomirani informatičar i jedan od predavača Akademije Filipović. Naša informatička pismenost baš nije na nivou na kome bi trebalo biti. Ja ću danas predstaviti među ostalog i interaktivnu tablu, mada je tu i elektronski dnevnik i sajt škole i multimedije u nastavi itd. itd. Cilj i svrha ovog seminara jeste da se u stvari postigne veći nivo kvaliteta nastava informatičke pismenosti, pre svega nastavnika u školama. Šta vi konkretno radite po pitanju informatičkog opismenjavanja nastavnika? Pa ovako, pre svega su tu seminari i kursevi koji dosta pomažu nastavnicima, ali naravno tu i međuljudska saradnja. Stručnom skupu je prisustvovalo oko 150 direktora škola iz cele Srbije. Oni ističu da je razmjena znanja i iskustva na ovakvim seminarima jako bitna za napredak obrazovanja. Sa Akademijom Filipović sarađujemo već duže godina, a više seminara smo realizovali. Što se tiče informatičke pismenosti, kod nas je zaista preko 90% nastavnika potpuno obučeno i vlada računarima. Imamo 3 kabineta, fonolaboratoriju. U planu nam je kupovina interaktivne table i elektronske biblioteke. To je jedan od razloga zašto sam danas tu. Želimo da nastava bude što savremenija i što bliže deci, jer danas se deca obrazuju na jedan malo drugačiji način i ukoliko nemaju pristup računaru u školi, za njih to više nije interesantno. Od ove godine u školi sve učionice u kojima su mlađi razredi imaju po jedan laptop i projektor koji će seliti, tako da će nastava biti zaista najmodernija koliko može u ovom trenutku da se postigne. Akademija Filipović je 11 godina aktivno učestvuje u edukaciji zaposlenih u obrazovanju, predškolskim ustanovama, osnovnim i srednjim školama širom Srbije. Za naredne dve školske godine je pripremila 10 novih akreditovanih programa koji su do sada, po svom sadržaju i načinu realizacije, veoma dobro prihvaćeni i ocenjeni visokim ocenama od strane samih učesnika.